poštovane kolege i koleginice, predlažem da krenemo sa radom. Otvaram 17. sednicu Skupštine grada Subotica. Konstatujem da postoji kvorum, jer od 67 odbornika prisutni su 50-oro, znači 73,48%. Pre prelaska na dnevni red treba da usvojimo zapisnik sa 16. sednice Skupštine grada. Da li ima primedbi na zapisnik sa 16. sednice? Ako nema, onda molim vas da se izjasnite. Konstatujem da je zapisnik sa 16. sednice Skupštine grada usvojen, jer je zaglasalo 47 odbornika, protiv i uzdržanih nije bilo. U odnosu na predloženi dnevni red je od odborničke grupe Pokret za građansku Suboticu pristigao predlog za proširenje predloženog dnevnog reda sa tačkom koji nosi naslov odluka. Iz sadržaja se vidi da se predlog odnosi na obezbeđivanje uslova za celodnevni boravak dece u okviru predškolske ustanove Naša radost u prigradskom naselju Stari Žednik. Jeste da predlog akta ne ispunjava u potpunosti uslove koje propisuje Poslovnik Skupštine grada, jer nema preciziran naziv, a i preambula predloga ima nedostatke. Ali ovog puta nisam hteo automatski da odbijem predlog zbog formalnih nedostataka. Predlagač ima pravo da obrazloži predlog u trajanju od najviše 2 minuta, ako želi. Želite? Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani odbornici, možda nema naslova ovaj predlog odluke za dopunu dnevnog reda, ali je interesantan ovaj predlog odluke za dopunu dnevnog reda. Naime, o čemu se radi? Mislim da javnost Subotice treba da zna da sa pitanjima koje su od životnog značaja za mnoge naše sugrađane, očigledno da nemamo dovoljno sluha da se bavimo u meri u kojoj oni zaslužuju. Jedno od tih pitanja jeste da roditelji u Starom Žedniku traže od lokalne samouprave, od javnog preduzeća Naša radost, da se i u tom prigradskom naselju obezbedi celodnevni boravak mališana. Mnogi to traže i ovde u gradu uglavnom se izlazi u susret. Povećan je znatno broj male dece koje su u celodnevnom boravku, pošto mladi ljudi i rade i u tom smislu im je jednostavnije da deca budu na sigurnom u ustanovi lokalne samouprave. Građani Starog Žednika su se obratili mesnoj zajednici, mesna zajednica se obratila lokalnoj samoupravi, međutim, nije bilo sluha da se izađe u susret. I sad mi možemo kod toga pričati da li ima ova lokalna samouprava još 2, 3, 4 miliona dinara da to pitanje reši, i ja lično smatram da ima. Ja lično smatram da na tome se moglo poraditi, da se nađu ta sredstva i da se obezbedi u Starom Žedniku celodnevni boravak. Da se nađe adekvatan prostor ili postojeći prostor opremi i preuredi za te potrebe i da se nađe još 2-3 vaspitačica koje bi tamo vodili račun o toj deci. Nije bilo sluha. Priložio sam vam i peticiju građana. Hvala lepo. Samo trenutak još. Kojim se to traži? Ja bih molio da se sa time ozbiljno pozabavite, jer nije u redu da u gradu imamo obezbeđeno to za svoje najmlađe sugrađane, a u prigradskim naseljima se selektivno postupa i ostvaruju takva prava. Hvala lepo. Hvala. Molim odbornike da se izjasne o predlogu. Konstatujem da predlog za proširenje dnevnog reda nije usvojen, jer je zaglasalo 12 odbornika protiv 35
uzdržanih nije bilo. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Molim odbornike da se izjasne o dnevnom redu kako je predloženo u materijalu. Konstatujem da je dnevni red usvojen jer je zaglasalo 39 odbornika protiv 8, uzdržanih 1. Prva tačka dnevnog reda. Donošenje odluke o gradskom i prigradskom prevozu putnika na teritoriji grada Subotice. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Radoslav Vukelić, sekretar Sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani odbornici, pravni osnov za donošenje ove odluke je Zakon o komunalnim delatnostima i Zakon o prevozu putnika u drumskom saobraćaju. Stupanjem na snagu važećeg Zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju došlo je do potrebe donošenja lokalne odluke koja bi bila u saglasnosti sa novim zakonom. Takođe, uvedene su neke novine u funkcionisanju javnog prevoza na teritoriji grada koje nisu bile regulisane lokalnom odlukom. To su, na primjer, postojanje uređenih odmarališta za vozače na okretnicama, elektronski displej na stajalištima itd. Nadalje, izvršeno je usklađivanje sa odredbama zakona koje regulišu inspekcijski nadzor i to je predato na usvajanje ovde da date saglasnost na ovu odluku. Hvala lepo. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je jednoglasno sa 6 za donela zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese odluku o gradskom i prigradskom prevozu putnika na teritoriji grada Subotice kako je predloženo u materijalu. Da li predstavnik komisije želi da uzme reč? Ako ne, otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja, zatvaram raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Konstatujem da je predlog usvojen jer je zaglasalo 49 odbornika, protiv i uzdržanih nije bilo. Druga tačka dnevnog reda. Donošenje odluke o obezbeđivanju javnog osvećenja. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Radoslav Vukelić, sekretar Sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Izvolite. Pravni osnov za donošenje ove odluke je Zakon o komunalnim delatnostima i Statut grada Subotice. Razlog za donošenje predložene odluke o obezbeđivanju javnog osvetljenja proizilazi iz potrebe i obaveza lokalne samouprave da na svojoj teritoriji uredi obavljanje ove komunalne delatnosti u skladu sa Zakonom o komunalnim delatnostima. Jedinice lokalne samouprave u skladu sa zakonom obezbeđuju organizovanje materijalne i druge uslove za izgradnju, održavanje i funkcionisanje komunalnih usluga i za svaku komunalnu delatnost posebno uređuju uslove obavljanja prava, obaveze korisnika komunalnih usluga, obim i kvalitet komunalnih usluga i način vršenja nadzora nad obavljanjem komunalnih usluga. Na osnovu iznetog predlaže se donošenje odluke o obezbeđivanju javnog osvetljenja kako je dato u materijalu. Hvala. Hvala lepo. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je jednoglasno sa 6 za donela zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese odluku o obezbeđivanju javnog osvećenja kako je predloženo u materijalu. Da li predstavnik komisije želi da uzme reč? Ako ne, otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja, zatvaram raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Konstatujem da je predlog usvojen jer je zaglasalo 50 odbornika, protiv i uzdržanih nije bilo. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o davanju saglasnosti na izmenu statuta javnog komunalnog preduzeća Parking Subotica. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Radoslav Vukelić, sekretar Sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Izvolite. Hvala. Pravni osnov za donošenje ovog rešenja je Zakon o javnim preduzećima i Statut grada Subotice.
Skupština grada Subotice 16. maja 2018. donela odluku o izmeni odluke o osnivanju javnokomunalnog preduzeća Parking Subotica, kojom je u osnivačkom aktu javnog preduzeća izmenjena vrednost osnovnog kapitala u skladu sa izveštajem o proceni vrednosti imovine, obaveza i kapitala koje se čini ovlašćeni procenitelj sa stanjem na dan procene 31.12.2017. godine. S obzirom da je u osnivačkom aktu izvršeno usklađivanje vrednosti osnovnog kapitala sa stvarnim stanjem i finansijskim izveštajima i pošto i statut javnog komunalnog preduzeća sadrži odredbu o iznosu osnovnog kapitala, bilo je potrebno uskladiti statut sa izmenjenim osnivačkim aktom. Hvala. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je većinom glasova donela zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na izmenu statuta javno-komunalnog preduzeća Parking Subotica, kako je predloženo u materijalu. Da li predstavnik komisije želi da uzme reč? Ako ne, otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Gospodin Milojević Miroslav. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, Pokret građanske Subotice će podržati ovu tačku i daće saglasnost. Ali bi ja još jednom hteo ovde da podvučem jedan problem u vezi javno-komunalnog preduzeća Parking koji se odvija pred svima nama, a to je ovo parkiranje oko Radničkog univerziteta. Mi već godinama vidimo da je tu formirana kućica u kojoj se sa kešom naplaćuje parkiranje. I vidimo danima da se stvaraju redovi i čekanja. Čeka se 10, 15, 20 minuta da bi se platio parking. U celom gradu se parking naplaćuje SMS porukama, pa mislim da nema razloga da se i ovde na taj način ne vrši naplata parkinga. Bilo je nekih obećanja da će se tu nešto popraviti, navodno sa nekim brzim rampama. Nisu ovde rampe problem. Ovde je problem način naplaćivanja parkinga. Pa zato molim da se ovo uzme u obzir i na nekoj od narednih sednica da imamo pozitivno rešenje ovih problema. Hvala. Hvala lepo. Da li se još neko javlja za reč? Ako ne, zatvaram raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Konstatujem da je predlog usvojen jer je zaglasalo 50 odbornika, protiv i uzdržanih nije bilo. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o davanju saglasnosti na prvu izmenu programa poslovanja javnog preduzeća za upravljanje putevima urbanističko planiranje i stanovanje Subotica za 2018. godinu. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Radoslav Vukelić, sekretar sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Izvolite. Hvala. Pravni osnov za donošenje ovog rešenja je Zakon o javnim preduzećima i statut grada Subotice. Skupština grada Subotice na svoje sednice održanoj 22. februara 2018. godine dala saglasnost na program poslovanja preduzeća za 2018. godinu. Svaka izmena programa podrazumeva identičan postupak nakon usvajanja od strane nadzornog odbora da bi se program smatrao donetim. Osnivač, to je Skupština grada, na isti daje saglasnost. U toku poslovne godine dolazi do potreba usklađivanja programa poslovanja preduzeća koji proizilazi iz različitih okolnosti vezanih za prijave na određene konkurse, zatim donacije, subvencije, investicije i drugo. Nadzorni odbor javnog preduzeća za upravljanje putevima urbanističko planiranje i stanovanje Subotica je na svojoj sednici održanoj 2. jula 2018. usvojio prvu izmenu programa poslovanja preduzeća za 2018. i isto uputio Skupštini grada radi dobijanja saglasnosti. Hvala. Hvala lepo. Savet za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i zaštitu životne sredine je većinom glasova doneo zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na prvu izmenu programa poslovanja javnog preduzeća za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje Subotica za 2018. godinu, kako je predloženo u materijalu. Da li predstavnik saveta želi da uzme reč? Ako ne, otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja, gospodin Maglajena ima reč.
Gospodine predsjedniče, poštovani odbornici, malo se čudim da se niko ne javi za reč povodom programa javnog preduzeća, koje je možda jedno od najvažnijih javnih preduzeća, koji je zadužen za održavanje infrastrukture, za planiranje i za stanovanje. Ono što jeste vezano za ovu tačku dnevnog reda, reći vam otvoreno, barem sam očekivao da će doći direktor pa da direktor da uvodno obrazloženje. Očigledno da ovde zaposleni u gradskoj upravi treba da daju uvodno obrazloženje, a direktori koji bi trebali da vode ta javna preduzeća, koji vode ta javna preduzeća, se ne znam, ne pojavio. Ja ne vidim gospodina direktora, što je za mene poražavajuće da gospodin direktor nema vremena da dođe kada raspravljamo o programu poslovanja njegovog javnog preduzeća. Ja bih molio ipak i gospodina gradonačelnika i predsjednika Skupštine, bi bio red da nas direktori javnih preduzeća sa svojim prisustvom, ono se kaže, počaste kada raspravljamo o programima njihovih javnih preduzeća. Imam i neka pitanja. Je li ovo što smo dobili u uvodnom obrazloženju, to je veoma šturo? Ne vidim iz ovog programa neki spisak ulica koje će biti asfaltirane, recimo. Bio bi red da su barem naveli u tom obrazloženju gde su navedene tačke, da će tu biti ukupno 31 milion, ne znam, za održavanje, 31 milion za sanaciju i tako dalje, da su barem naveli šta će biti, koje ulice će to biti, koje će biti asfaltirane ili koje ulice će biti te koje će biti revitalizovane u ovoj godini. Sanacija zemljenih puteva, 70 miliona dinara je predviđeno, vidim da to ne radi više nadležni sekretarijat, nego radi ovo javno preduzeće. Volio bih da pitam kakva su iskustva vezano za novi način održavanje i sanacija zemljenih puteva, između ostalog i atarskih puteva. Čujemo od građana koji to koriste da su iskustva veoma loša. Vidim da se nastavlja taj program. Interesuje me zašto onda nastavljamo ako su iskustva bila loša ili građani ako se žale, ili imaju oni neka druga iskustva od strane javnog preduzeća vezano za izvršene radove. Ono što me je interesovalo jeste isto tako, šta košta 60 miliona dinara u održavanju javne rasvete. Imali smo do sada da otprilike održavanje javne rasvete na godišnji nivou je koštalo u proseku oko 30 miliona dinara, sad imamo tu situaciju da imamo duplo u odnosu na raniji period. Da li imamo neke investicije koje se tiču održavanja javne rasvete ili je to samo menjanje sijalice i održavanje bandera i tako dalje. Interesovao bi me, pretpostavljam da i građane interesuje, ali očigledno da mi nećemo dobiti odgovor na ta pitanja. Interesuje me i trotoari i pešačke staze, gde će se graditi. Imamo u programu ovde predviđeno koliko sredstava je, mene bi interesovao gde će se to graditi, pošto nemamo isto tako spisak koje će to biti pešačke staze i koje će biti trotoari koji će biti eventualno obnavljani ili građeni. Ono što jeste isto tako za mene pitanje jeste čišćenje i održavanje kanala i čišćenje i uklanjanje snega. Vidimo u materijalu da je tu predviđeno 9 miliona dinara više sredstava, što je za svaku pohvalu ako imamo mogućnost da povećamo sredstva za ove potrebe, ali me interesuje kakav je tu, ono što se kaže, raspored tih sredstava, koliko ide za čišćenje i održavanje kanala, a koliko ide za zimsku službu. Zimska služba je u proseku koštala oko 30 do 35 miliona dinara svake godine. Prošle godine je verovatno bilo jeftinije pošto nije bilo, pošto je bila blaga zima. Da li onda preostalih 30 miliona ide za čišćenje kanala? Jer nikada tolika sredstva nismo predvideli, mada bi se ja radovao da se predvide tolika sredstva i da zaista uredimo svoju kanalsku mrežu, jer kod svake veće kiše imamo problema vezano sa odvođenjem atmosferskih voda. I ono što bi me interesovalo, zašto su neke pozicije umanjene, zašto su neki prihodi konkretno pali. Vidimo da je kompletan budžet 556 miliona dinara, ali od toga su subvencije, ili ono što iz budžeta direktno dotiramo, to je 478 miliona dinara. Prihodi od prodaje proizvoda, roba i usluga su sada svedeni na 51 milion dinara. Prošle godine je bilo 61 milion dinara, znači to je pad od 10 miliona dinara. To je pad realno od 15%. Interesuje me li šta je prouzrokovao toliki pad ili šta je razlog da su toliki prihodi, da su toliko pali prihodi direkcije, oni prihodi koji bi on trebao da ostvari nekim svojim gazdovanjem sa imovinom koja mu data na upravljanje.
I s druge strane, mi isto tako interesuje, mogu da spojimo, gospodine predsedavajući, isto tako mi interesuje naknada za upotrebu javnih puteva. 2017. je bilo 31 milion dinar za to predviđeno i ostvareno. Sada ove godine vidim da te prihode smanjujemo na 26 miliona dinara. Ja lično smatram da ne bismo trebali ni da razrezujemo tu obavezu našim sugrađanima. Mislim da je to zaista jedna obaveza koju naši sugrađani ne bi trebali da plate. Svi oni koji izlaze na lokalne pute da još plaćaju namet lokalne samouprave, plaćaju svi ti privrednici ili preduzetnici, plaćaju i PDV, plaćaju i porez na prihod, plaćaju i sve ostale dažbine, ne treba još ovo od njih, ono što se kaže, otimati, ali bez obzira vidim da imamo jedno smanjenje tih prihoda. Ako nam zaista tako dobro funkcioniše privreda, onda zašto imamo smanjenje tih prihoda isto tako realno u 15-20% skoro? Znači, to nije smanjenje 5%, 3%, nego je to dosta ozbiljno smanjenje. Da li se zatvaraju firme, da li ljudi to ne plaćaju ili nemamo adekvatnu naplatu tih prihoda. U svakom slučaju, ja bih predložio rukovodiocima lokalne samouprave da razmisle i za sledeću godinu za budžet ukinu tu stavku, da ne naplaćujemo to više našim preduzetnicima i privrednicima, jer smatram da je to novi namet, a oni ne osjećaju ili ne dobiju za to ništa. Naravno, pokret Gledanske Subotice kao i ovaj program nećemo podržati. Nismo podržali ni jedan program javnih preduzeća, pa ni ovaj program javnog preduzeća nećemo podržati. I interesantno je to da, bez obzira što u toku godine imamo naravno neke promene i u redu da se pravi rebalans, ali očigledno da je ovo javno preduzeće zakasnilo odnosno na druga javna preduzeća. Druga javna preduzeća smo pri njihove programe poslovanja, izmene programe poslovanja usvajali pre mesec dana. Oni očigledno nisu pripremili taj materijal na vreme, pa zbog toga sada moramo u julu da raspravljamo o njihovom programu, što malo ukazuje i na jedan neozbiljan pristup kod planiranja i rada tog javnog preduzeća. Hvala vam lepo. Hvala. Reč ima Baki Stevan. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, što se tiče odsustva direktora ovog javno-komunalnog preduzeća, znači, ako je iko uvijek bio prisutan na sednicama Skupštine, to je Predrag Radivojević. Čovjek je odsutan, ima planiran godišnji odmor, znači, po planu realizacije, tu su predstavnici, sede predstavnici firme, a inače, ovo je svesna zamena teze kolega, znači, ovdje se radi o usklađivanju finansijskog plana jednog dela programa, a vi ste kompletno išli u širinu kompletnog programa za koji treba dve sednice da vam ovde se odgovori na sve jednu tačku. Znači, ovo je onaj advokatski princip. Idemo u širinu, razvlačimo igra reči, sve, svesno ste ovo uradili. Sad ja ne znam ako neko želi u nekim kratkim crtama ispred direkcije, a ako ne, znači, jednostavna tačka usklađivanje finansijskog plana zbog određenih donacija. Znači, jako jednostavno. Hvala. Hvala lepo. I dalje, Svetli, kod vašeg imena, da li želite i redovno javiti? Dobro. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Gospodin Maglajene, ali po kojoj osnovi? Replika? Na čega? Nije spominuo vaše ime, ništa. Gospodin Bakić je odgovorio da su tu predstavnici. Tako, molim? E, hvala lepo, ne bi sam. Da li se neko drugi javlja za reč? Ako ne, zatvaram raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Konstatujem da je predlog usvojen jer je zaglasalo 39 odbornika protiv 9 uzdržanih 3. Prelazimo na 5. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora turističke organizacije grada Subotice. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Földi Marto, sekretar sekretarijata za privredu, lokalni ekonomski razvoj i turizam. Izvolite. Pozdravljam sve prisutne. Kako je dosadašnjem vršiocu dužnosti direktora turističke organizacije grada Subotice istekao mandat 7. jula ove godine, neophodno je imenovati novog vršioca dužnosti direktora turističke organizacije grada Subotice.
Prema članu 33 stav 1 tačka 9 statuta grada Subotice, Skupština grada imenuje i razrešava direktora službe, a prema članu 11 stav 3 odluke o osnivanju turističke organizacije grada Subotice, osnivač može do imenovanja direktora imenovati vršioca dužnosti direktora. Zakon o turizmu predviđa u članu 39 stav 4 uslove za imenovanje, stoga predlaže se Aleksandar Medaković za novog vršioca dužnosti direktora TOS-a. Gradsko veće grada Subotice je utvrdio nacrt predloga rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora TOS-a, te se odbornicima Skupštine grada Subotice predlaže na donošenje kako je dato u materijalu. Hvala. Hvala lijepo. Komisija za kadrovska i administrativna pitanja i radne odnose je većinom glasova, 5 za, 2 protiv, uz izdvojeno mišljenje Laslo Đule, donela zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora turističke organizacije grada Subotice, kako je predloženo u materijalu. Da li predstavnik saveta ili komisije želi da uzme reč? Ako ne, da li član komisije koji je imao izdvojeno mišljenje na sednici komisije želi da uzme reč? Da? Imate, gospodine Đula, 3 minuta da izlažete. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici i odbornice, izdvojio sam mišljenje zato što ne mislim da je u ovom gradu vanredno stanje ili da je neko ratno stanje. A vi držite ovo isto tako, pa opet imenujete VD direktora. Zašto je to tako? Ajde, molim vas, recite, je li tu vam neka frka, je neki problem? Pa zašto ne poštujete zakon kad istekne mandat, nekome da raspišete konkurs, postavite uslove i vidite koga ćete... Izvinite, gospodine Đula, vi niste dobili reč da pričate o načinu izbora, nego o gospodinu Medakoviću, da li odgovara čovjek ili ne odgovara za ovu dužnost. Gospodin predsjedniče, već i na komisiji ste mi onemogućili neke informacije za koje ja kao član komisije imam pravo, a ovdje pokušavate da mi sugerišete šta je ja moje izdvojeno mišljenje. Ja samo želim da govorite hoću govoriti o Medakoviću, hoću i o tome. Dakle, vi uporno nastavljate negativnu selekciju u ovom gradu za rukovodeća radna mjesta. Imenujete čovjeka ko nema veze sa turizmom, pošto on bio zaposlen i jedini vidim gdje je zaposlen u Čistoći Subotice. Dakle, ako on bio zaposlen u Čistoći Subotice, kako je on može imati veze sa turizmom u Subotici? To znači da je još, i to još VD, dakle, to znači da je još godinu dana bačeno za turizam u ovom gradu. A drugo, pa sa kakvim je to diplomom? Pa valjda morate već jedan put napisati da u ovom gradu u javnim službama može biti samo Megatrend gospodina Jovanovića. Pa uzmite se u obzir, ja mislim u ozbiljnim državama taj fakultet apsolutno već odavno ne bi radio. To nema šanse. Tamo gdje dekan mora da pobegne u ilegalu nekoliko godina, da bi se onda poslije krišom, kad dođe neka vlast, druga vlast, krišom bi se vratio, pa bi ta institucija dalje radila. Te diplome ne bi trebalo važiti u cijeloj državi, a naročito ne u ovom gradu. Hvala. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Gospodin Magla Jene. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, nasred jula kada su godišnji odmori, mi postavljamo vede direktora turističke organizacije Subotice. A turizam bi trebao da bude jedan od onih grana ovog grada koji bi zaista mogao da povuče privredu i da finansijski poboljša u znatnoj situaciji stanje naših sugrađana. Ne dešava se to. Imamo situaciju da je jedna osoba postavljena za VD direktora, ta osoba je bila godinu i po dana VD direktor,
i sada postavljate drugog čoveka za VD direktora. Ako taj čovjek nije odgovarao, trebali ste raspisati konkurs na vreme i da izaberete direktora na 4 godine. Da ta organizacija može normalno da funkcioniše. Uvek kad su u pitanju VD direktori, tamo nema sigurnosti i tamo nema normalnog funkcionisanja. Ja mislim u konkretnom slučaju da imate situaciju da vam je čovjek koga ste postavili za direktora, VD direktora turističke organizacije, da vas je napustio. Čovjek je video da nema smisla ono što je tamo, da od toga nema nikakvog napretka, da suštinski se, što se tiče razvoja turizma u Subotici, ništa ne dešava i neće više da nosi taj teret na sebi. Da se sad brzo našli nekog drugog da vam to rešava. Problem je oko toga da, ako ste već hteli u tom smislu, onda ste morali da nađete nekog koji je stručan. Ono što je gospodin Đula rekao, to je potpuno u redu. Postavljate sve ljude koji nemaju veze sa strukom. Čovjek koji radi u čistoći, koji nikakve veze sa turizmom nema, osim toga što je, što se kaže, stekao diplomu na John Nesbitu, koji je Megatrend fakultet, kupio čovjek diplomu. Ja to tvrdim da je to, da su to kupljene diplome. Molim vas, gospodine, ovo su teške reči, ovo nemojte, molim vas. Dobro, pa slušajte, znate tamo, u, ono kad sa ove govornice, nemojte ovakve. Gospodine predsjedniče, kad sam ja išao, pohađao fakultet, kad sam ja išao na fakultet, onda smo uvek raspravili o tome koliko još imamo ispita. A ovim, kod ovih fakulteta se kaže koliko još imaš eura. Imaš još 1800, 3000 eura, koliko imaš da platiš nazad da završiš. Gospodine Maglaj, molim vas, vratite se nazad na temu. Da li se to sviđa nekom ili ne, ali to je realnost. Znači, u konkretnom slučaju postavljate čoveka sa privatnim fakultetom koji nema stručnog znanja za oblast. To znači da nema napretka. 2 godine su protračene. Čovek koji je to 2 godine vodio je sad otišao. Sad će doći neko novi da nešto uradi i njemu će trebati barem godinu dana, godinu i po dve, da se uopšte uhoda, da se upozna, da malo uhvati kontakte, da malo savlada materiju. I tek posle bi bilo eventualno nekih rezultata. Potpuno ste zapostavili tu oblast. Naravno, mi nećemo glasati za ovo imenovanje s jedne strane, zato što nećemo da glasamo ni za jedno imenovanje direktora koje postavljate sa fakultetima, privatnim fakultetima. To je ispod, po meni, tog nivoa ovog grada, da bi se ovaj grad to sebi dozvoljavao. A sa druge strane, čovjek nema niti stručne kvalitete koje bi opravdavale da možemo da ga podržimo. U tom smislu mislim da je ovo još jedna samo tužna epizoda razvoja turizma grada u Subotici i očigledno da će se ta agonija razvoja turizma nastaviti u budućem periodu. Hvala lepo. Hvala. Gradonačelnik ima reč. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, evo, slika i prilika kako izgleda obraćanje bivšeg gradonačelnika koji ništa nije uradio za ovaj grad i čiji su rezultati vidljivi koje smo prikazali pre neki dan. On priča o turizmu i o postavljanju nestručnih ljudi. Prvo i prvo niz neistina i laži i čovjek nije bio ovaj 2 godine u VD stanju. Ova grad i ova gradska uprava je mnogo uradila upravo u oblasti turizma, radit će tako i u buduće. Nismo do duše neke savjetnike izmišljali gradonačelnika za oblast turizma, za razvoj Palića, poput onog, ne znam kako, beš onog Brke, Miljan neki, pod velom tajne, ne znam za koga on radi, a radio je tada za Maglaje. I DRI je također imao primjedbe upravo na postavljanje tih savjetnika i isplate zarada, to je nadoknada tim savjetnicima koje po zakonu bivši gradonačelnik nije imao. Prema tome mi se tako ne ponašamo. U razvoj turizma se ulaže, ulagaće se u budućnosti, ali ovo je slika i prilika kako se neistinama, da ne budem grublji, lažima, moram da kažem, apsolutno iskrivljuje sve što je urađeno. Ali ako laže koza, ne laže rog. Sve smo im objasnili koliko je bilo rezultata za 2,5 godine u odnosu na ovih 2 godine. Ajde da pričamo o tome, a ne da pričamo neistine za ovom govornicom i da obmanjujem javnost. Hvala. Hvala lepo. Da li se još neko javlja za reč? Ako ne, zatvaram raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu.
konstatujem da je predlog usvojen jer je zaglasalo 36 odbornika protiv 10 uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora ustanove Savremena galerija Subotica, Kortarš galerija Sobotko, Suvremena galerija Subotica. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Jasmina Stevanović, sekretar sekretarijata za društvene delatnosti. Izvolite. Hvala. Poštovane odbornice, poštovani odbornici, pravni osnov za donošenje ovog rešenja je Zakon o kulturi, Statut grada Subotice i odluka o osnivanju ustanove Savremena galerija Subotice. Direktorki ustanove Savremena galerija u Subotici istekao je mandat i Zakon o kulturi propisuje da osnivač može imenovati vršioca direktora ustanove bez prethodno sprovedenog javnog konkursa u slučaju kada direktoru prestane dužnost pre isteka mandata, odnosno kada javni konkurs za direktora nije uspeo, i da vršilac dužnosti direktora može da obavlja tu funkciju najduže jednu godinu, da mora da ispunjava uslove za izbor kandidata za direktora, koji propisuju da kandidati za direktora ustanove moraju imati visoko obrazovanje i najmanje 5 godina radnog iskustva u struci, a ostali uslovi za izbor kandidata za direktora ustanove utvrđuju se statutom ustanove. Na osnovu navedenog predlaže se donošenje rešenja kojim se Blaško Arpad, master primenjeni umetnik, imenuje za vršioca dužnosti direktora ustanove Savremena galerija Subotica. Hvala. Hvala vam lepo. Savet za razvoj društvenih delatnosti i Komisija za kadrovska i administrativna pitanja i radne odnose uz 5 za, 2 protiv uz izdvojeno mišljenje Laslo i Đule su doneli zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje o imenovanju vršioca dužnosti direktora ustanove Savremena galerija Subotica, Kortarš galerija Sobotko, Suvremena galerija Subotica, kako je predloženo u materijalu. Da li predstavnik saveta ili komisije želi da uzme reč? Vidim da ne. Da li član komisije koji je imao izdvojeno mišljenje na sednici komisije želi da uzme reč? Izvolite, u trajanju od 3 minuta možete izložiti vaš stav. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, odbornice. Izdvojio sam mišljenje više razloga. Nisam imao informaciju da ste već raspisali konkurs za ovu ustanovu, a zbog nekih čudnih okolnosti to ste poništili. Dakle, dali ste nalog, opa, ovo neće ići kako smo mi zamislili, pa ajde brzo to poništite, pa ajmo mi na VD stanje. Šta je uzrok tome? Pokušao sam da dobijem informacije na savetu. Zamislite, na savetu mi je predsjednik rekao, ja za to nemam pravo, nego ja, mi smo tu došli samo zbog toga da bismo glasali jesmo za ili da nismo. E pa to tako ne ide, u stvari možda ide, ali to je onda nekakav... Izvinite gospodine Đula, nećemo oduzeti od vašeg vremena, samo da vam odgovorim, jer ja sam predsjednik saveta, dobili ste odgovor da na savetu pričamo o određenim kandidatima, a ne o tome šta je bilo i nije bilo ranije. Hvala vam lijepo. Dobro. Dodaćemo ovo vrijeme. Pa to sam i ja izneo, dakle ništa drugo nisam izneo. Da niste vi kompetentni da iznesete odgovor, e to je druga stvar, onda treba da se pošalje ta osoba koja je kompetentna. A meni kao članu savjeta apsolutno seduje ta informacija zašto je taj konkurs poništen. Da se neko javio na konkurs i pod kojim uslovi je taj konkurs poništen i nadam se da će na ovoj sednici dobit ćemo odgovor. Ako možete, pređite na tačku dnevnog reda. Sad prelazim na kandidata. Meni kao osobi za koga su optuživali ovde za svašta, za neki ekstremista, trebalo bi mi da je drago da najzad ovoj intenzivnoj demađarizaciji Subotice od strane SNS-a jedan put dođe veći jedan Mađar na ovu funkciju. Gospodine Đula, ako mislite da ste sad prešli na dnevni red, na tačku dnevnog reda, onda ste pogrešili. Pa to sam i rekao, pa to je moje mišljenje, pa vi hoćete da ulazite u moje mišljenje. Pa izađite ovde pa recite da to nije tako i šta se to mene tiče, ali nemojte mi mišljenje. Molim vas, o kandidatu pričajte. Dakle, trebalo bi mi da je drago.
Međutim, ne može biti, jo? I to kažem uz asistenciju članova Saveza vojvođanskih Mađara, dakle, to sa onim, sa njihovim klimali da to može, ajde, nema veze, što više neće biti ni jednog Mađara na rukovodnicu u ovom gradu. Međutim, u ovom slučaju je nešto sasvim drugo. Ovdje je jedna institucija koja je odlično radila, koja je jako dobro radila i vidim po, da imamo i peticiju istaknuti umjetnika ovog grada koji podržavaju bivšeg starog direktora. Ne kažem da gospodin Blažman ne bi bio dobar. Apsolutno ne znam, pošto nikad nije radio ovoj struci, dakle, možda bude uspješan, ne kažem. Možda bude, ali u ovom slučaju, ja mislim, ako imamo jednu uspješnu ustanovu, treba da se zadržimo na tome i da podržimo tog direktora ili direktorku, naročito posle toga da su se ljudi javili, skupili hrabrosti, da daju svoj potpis, svoje ime, jer znamo kakve su represije u ovom gradu ako neko se suprotstavi ovoj vlasti. Hvala. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Vučinić Saša, izvolite. Gospodin gradonačelnik je rekao da doću i ja na red. To je mi je sad rekao. Molim vas. Molim vas, vratite se na vaše mjesto. Bakić Stevan, izvolite. Namjerno izdvajanje mišljenja da bi ovdje išli van teme, da bi radili optužbe i prebrojavali krvna zrnca za ovom govornicom, provocirali. Znači, ja vas molim da se uljudite, znači sva što smo čuli. Vi ovdje izađete i reklamirate kad se mi branimo, a vi odavde ste danas takve optužbe izneli da je ovo van pameti. Ne zaslužujete bre na vrata da uđete, a ne da sedite ovdje. Kako se ponašate? Prestanite da vređate, ponašajte se normalno. Mi nikog od vas ne vređamo. Optužujete nas za lopovluk, za kupovinu diploma, za demađarizaciju. Pa ko je predloženi sada kandidat za direktora? Ma nije moj Vasojević. Hvala. Hvala lijepo. Gospodin Nagel Janoš. Ja želim ukazati na povredu poslovnika člana 102, povreda dostojanstva Skupštine. Ja sam odmah, kad je ovaj gospodin predložen da bude član komisije umjesto jednog drugog člana komisije, ukazao za ovom govornicom šta će se desiti, da neke naše odborničke grupe vraćaju ekstremizam i ekstremiste u ovu skupštinu. E sada, ovakvim nastupima ovog iskusnog starog gospodina se dokazuje upravo ono što sam ja odmah ukazao. Znači, koristiti ovakav rečnik za ovom govornicom, optuživati Srpsku naprednu stranku za demađarizaciju Subotice, asistenciju Saveza vojvođanskih Mađara pri tome moram da kažem da odnosi između nas kao koalicionih partnera veoma dobro funkcionišu i uopšte se ne vrši nikakva demađarizacija Subotice. Ne znam odakle ovakve nebuloze u glavi jednog dokazanog ekstremiste koji se bavio cirkusom u ovoj skupštini godinama kada je bio odbornik u ovoj skupštini. Hvala lijepo. Reč ima gospodin Haško Ištva.
po poslovniku? Koji član? Izvolite. Jó, köszönöm. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Elég sok minden elhangzik innen a szószékről. Sok embert megvádolnak extremizmussal, sok minden mással. Hogy dolgozott, mit csinált? Azt hiszem, hogy nem az ön tisztje, hogy megítélje. Arról nem beszélve, hogy azért elszoktak... Molim, ne rádi prévod. Ne rádi prévod. Znači možemo mi ovdje da možemo mi ovdje da za svakoga kažemo da svakoga kažemo gospodine Haško svašta. Sad već možete na mađarskom imaju prevod. Ne smijete meni pa ako bude trebalo ja ću pričati na jednom i na drugom, uopšte mi nije teško. Znači kad pričamo o ekstremizmu, iznali ste pre dve, tri sednice ste iznali neku neistinu da smo mi kao mađarski pokret stupili u kontakt sa sa ultranacionalističkom mađarskom partijom, Jobbik, koji traži promjenu granica. To je bilo isto notarna laž kao što i sad pričate. Volio bih da vas pitam da li vam je jasno da ste u nedjelju sa isto jednim velikim, dokazano velikim mađarskim nacionalistom bili u kontaktu koji je bio u Hajdukovo, koji je bio dugo godina član Hotvornej Varmađe, koji je bila stvarno ultranacionalistička mađarska organizacija, s kime ste zajedno postavili spomen ploču u ime Rože Šandora. Znači vi koristite spojiću. U stvari nemam pravo. Nemate pravo na to. Samo još dve reči. Znači vi koristite dvostruku. Vratite se na to. Znači kad ste vi u pitanju, vi možete raditi svašta, a mi nemamo pravo ni na šta. Znači ovo je stvarno sramno. Gospodine Haško, završite, vreme je isteklo. Vreme je prošlo. Pa i vaše će proći, ja se nadam. Hvala. Gospodin Nagel. Vaše vreme je prošlo, možda će naše vreme jednog dana također da prođe. To je sudbina svih u nas. Znači, sve što sam rekao prilikom mog obraćanja u ovoj skupštini, kad je gospodin Laslo Đula, dokazani čovek ekstremističkog ponašanja, imenovan za člana odbora, sve je to tačno. Također je sve tačno da su najeminentnije vođe mađarskog pokreta išle pod nogu ultranacionalističkoj stranci Jobbik da prisustuju njihovom kongresu. Također da su ih pozvali ovdje na Palić da se sa njima konsultuju kako da glasaju na izborima u Mađarskoj. Takvo ponašanje mađarskog pokreta je velika sramota. Sada, kada je ta ultranacionalistička stranka propala u Mađarskoj, sada kao nisu bili u kontaktu sa njima i ne znaju u čemu se radi. Pa postoji zapisi, postoji novinski članci, televizijski snimci da su najeminentnije vođe vaše stranke prisustovali kongresu jedne dokazane ultranacionalističke stranke. Što se tiče Hajdukova i mog prisustva u nedelju, ja uopšte nisam bio u nedelju u Hajdukovo. Ne znam odakle vama takva informacija. Vi vrlo dobro znate da ja igram fudbal na Paliću svake nedelje pre podne i ja nisam kročio na teritoriju Hajdukovu u nedelju, tako da nisam mogao da se nađem tamo ni sa kakvim ultranacionalistima. Hvala lepo. Haško Ištva, po kojoj osnovi? Nemam to ne vede. Izvolite. Gospodine Nagel, nisam ja pričao za vas da ste vi bili na Hajdukovo. Nisam ja za vas pričao, nego sam... Pa mogu vajde da gledam na vas, ili dobro, pa ja ću gledati ovako pa ću misliti o vama, dobro? Da li je naše vreme prošlo ili nije prošlo, to će se dokazati.
A ko je koliko ultranacionalista i šta je sve postigao, to ćemo opet da vidimo. Niste vi toliko kompetentni da vi možete svakoga da vređate, svakome da kažete da smo došli na noge ovaj Jobbiku. Pa ako je neko došao nekome na noge, pa vi ste sami došli nekome na noge, a znamo kome ste došli na noge, koga ste nekada, za koga ste svašta govorili. A vi ste sami došli na noge tamo i odjedan put ste postali veliki, veliki SVM-ovac i ne znam šta još sve. A nas, dok sam ja bio član SVM-a, onda ste rekli, pa vi kao političari, onako sa podsmehom. Pa ja se jako dobro sjećam toga. I sjećam se i puno toga još, samo neću da kažem, ne bi bilo lepo da pričam nešto ovdje pred ljudima. Tako da, hvala vam lijepo. Hvala. Gospodin Vučinić Saša ima reč. Poštovane kolege, ne zamerite ako se vratim na temu. Ja bih iskoristio ovu priliku i obraćanje danas odbornicima da zamolim nešto što je vrlo malo verovatno, a to je da se učini jedan presedan i da danas ne izglasamo ovu predloženu tačku oko koje je upravo započeta rasprava i to čini mi se na jedan pogrešan način. Molim za vaš glas protiv, ne zbog formalnog naslova i onoga što piše u naslovu, a to je imenovanje VD direktora. Molim vas zbog toga što je suština zapravo ove odluke da se uskraćuje poverenje dosadašnjoj direktorici Neli Tonković da nastavi sa, po meni, više nego uspješnim rukovođenjem ovom ustanovom kulture. I molim za glas protiv jer prosto mislim da ustanove kulture ne mogu na isti način biti deo koalicijalnih sporazuma i raspodela kao što je to slučaj sa javnim preduzećima. Mislim da nema potrebe da podsjećam na neke stvari koje se tiču formalnog nedostatka čitave procedure u smislu da imamo jedno poništenje konkursa koje je zapravo samo uvod u scenariju koji je trenutno na delu, a tiče se poništavanja konkursa, iako je, koliko ja znam, bio prijavljen jedan kandidat, ali to je dosadašnja direktorica koja očito nije bila po volji. Ono što također ima informaciju da je konkurs bio sproveden u roku u odnosu na datum kada je isticao mandat dosadašnje direktorice. Ono što moram da primetim i što već nekoliko puta iskazujem ovdje s govornicom jeste moj lični stav u koji sam prilično uveren da Subotica proteklih 5 godina ima jedno ozbiljno lutanje kada je kulturna politika u gradu. I ono što je još po meni opasnije, ja ne vidim nikakav obris da se ta bilo kakva nova politika uspostavlja. Mislim da to nije dobro, jer kao što sam i prošli put rekao, radije ću diskutovati o dešavanjima u ustanovama kulture nego oko toga da li će biti ulica A ili B asfaltirana, jer uvek se može sustići, a ustanove kulture su nešto što je po meni trajna vrednost ovog grada i nešto o čemu treba pristupiti veoma, veoma pažljivo da bismo izbjegli i diskusije i atmosfere koje smo imali priliku da čujemo neposredno pre ovog mog javljanja za reč. Također, ono što moram da kažem da jeste taj proces koji se odvija tih 5 godina, koji je loš i mislim da je negde trebalo smoći političke snage da se odupre, da se sistem racionalizacije baš sprovodi svugde, pa i u domenu kulture, jer smo ustanove kulture sveli na produkcijske minimume i na taj način su zapravo kulturni delatnici postali obične birokrate u većoj meri nego što su u prilici da iskažu svoj stvaralački duh. Jedna od retkih primjera radnika u kulturi koji nije odustao od svoje misije i svoje vizije razvoja, ne samo ustanove, već generalno miljea u Subotici, kakav mislim i ja i slažem se sa njenim delovanjem, da je trebalo da se uspostavi upravo dosadašnja direktorica Nela Tonković. Nije trampila svoje mišljenje za komfor daljeg rukovođenja ovom ustanovom i to je nešto što izuzetno cenim i poštujem. Moram da iskažem, jer, kažem, slabe su nade da se ovo neće izglasati, nekoliko reči o dosadašnjem radu i nekom sudu mom koji mislim da
je vredno da Skupština zabeleži. Savremena galerija ili likovni susreti, kako mnogi Subotičani znaju tu ustanovu i kako se ova ustanova je ranije zvala, u prethodnom periodu je bila, po meni i po mišljenju mnogih, jedna od retkih institucija čija su vrata bila otvorena umetnicima različitih umetničkih aspekata i pravaca. Pozicioniranje savremene galerije na mapu umetničku i kulturnu Srbije je učinilo da se i naš grad pozicionira na mapi svih onih dešavanja savremene umetnosti i kulture koji su, čini mi se, dobijali svoj pun sjaj upravo i u našem gradu. I to je bila jedna ustanova gde se nisu samo izlagala savremena dela umetnosti i kulture, već i mesto živog i kritičkog dijaloga, kako između publike i stvaraoca, tako i između publike i stvaraoca s jedne strane u odnosu na dešavanje u društvu, i mislim da je ta ustanova bila mnogo više od galerije. Da. Mislim da je bila mnogo više od galerije. I mislim da se u ovoj rečenici zapravo i krije uspeh taj koji je savremena galerija zabeležila u prethodnom periodu. Jer s jedne strane umetnici su cenili inventivnost i otvorenost same institucije, a sa druge strane publika u gradu je imala jedno mesto gde je mogla da utoli tu vrstu gladi za takvim dešavanjima. Ono što iz ove odluke ne želim da ističem u prvi plan jeste biografija novog kandidata. Mislim da je u pitanju osoba koja formalno pravno nakon prošle sednice Skupštine sada ispunjava uslove za to mesto, ali je u pitanju osoba koja nema ni dana radnog staža u ovoj oblasti. I vrlo lako je moguće da zapravo svojim ovim imenovanjem jednog vrednog i dobrog čovjeka će staviti u jedan kontekst partijskog aparatčika koji će zapravo biti dugoročno na gubitku. Takođe, moram da istaknem neki svoj stav, jer sam jednom takođe pričao o tome šta zapravo znači kultura, od institucije, infrastrukture, produkcije do rukovodioca, da nedavanjem poverenja dosadašnjoj direktorici neće se ugasiti potreba građana za tom vrstom kulturnih dešavanja. Kultura, kao i mnoge druge oblasti u društvenom životu, nađe svoj put do publike na ovaj ili onaj način, kroz institucije ili mimo njih. I moje neko predviđanje posle ovih 5 godina analize dešavanja u kulturnim institucijama je da ćemo vrlo uskoro osvjedočiti da će broj kulturnih dešavanja koje se organizuje mimo ustanova kulture značajno premašiti ono što se dešava u institucijama koje ti isti građani plaćaju iz budžeta. U svakom slučaju, koristim priliku da zahvalim dosadašnjoj direktorici na uspješnom radu, da joj poželim dalji uspješan profesionalni angažman, a novom direktoru želim da svojim radom demantuje sve nas koji smo sa pravom sumnjičavi u odnosu na njegovo imenovanje. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Gospodin Magla Jene. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, ponovo tema savremena galerija. Na prošloj sednici Skupštine smo imali faktički ovu javnu ustanovu, menjali smo statut tog javnog ustanova i tada smo već iznosili i predvideli ovo što će se danas desiti. I ono što je zaista, što smatrate da vam smete i što je nepopularno, ja mislim da je to ono što treba da ponovimo što više puta, to je da su i javne ustanove u ovom gradu postali klasični feudi političke stranke na vlasti. Ovo je eklatantan dokaz toga. S jedne strane, imate situaciju da ste raspisali javni konkurs za direktora. Na osnovu tog javnog konkursa, kada ste shvatili da kandidat koji je od strane stranke određen, od strane Saveza vojenskih Mađara, ne može da prođe na zakonit način na tom konkursu, pošto statutom nije predviđena njegova struka, onda ste brže bolje poništili taj konkurs i na sledećoj narednoj sednici menjate statut, ubacujete tu struku i danas birate istog čoveka za VD direktora.
Dosadašnja direktorica je veoma kvalitetno obavljala svoj rad. To je dokaz i da su najeminentniji umetnici u Subotici stali iza te gospođe i gospođice i podržali je u svom radu i dali veoma dobro mišljenje o njoj. Mislim da bi interes grada bio to da je ona ostala direktorica tog javnog, te javne ustanove i da dalje isto tako kvalitetno upravlja na dobrobit svih nas. Ako ništa drugo, na dobrobit kulturnog života grada Subotice. Ne, vi sklanjate tu osobu i postavljate po partijskoj raspodeli od strane Saveza vojvođanskih Mađara osobu koja je određena još pre godinu dana. I to je prava slika Subotice trenutno. Žalosno je to što je do toga dolazi i moram da kažem da neće se ostvariti ono što gospodin Saša Vučinić traži, da će doći do presedana, da ćete glasati protiv ove odluke. Neće se glasati protiv odluke. Jedni druge podržavate u podeli ovaj kolača, to će biti nesporno, to će pokazati rezultati glasanja. A sa druge strane ćete imati situaciju da će verovatno ova ustanova, kvalitet njenog rada će biti znatno okrnjen. Ja o kandidatu ne bih da govorim. Nesretno je to i za samog čoveka, da mu spominjem ime sa ove govornice i da se zna kako je on došao do ove funkcije. Nema sreće u tome što će on ovako biti izabran na ovu funkciju. Umesto da je izabran u javnom konkursu, u otvorenom postupku, shodno svom znanju, kvalitetu i struci, sada dolazimo u situaciju da je ogoljenom se vidi da se on postavlja tu kao partijski klimoglavac, kao partijski aparatčik koji će sprovoditi ono što mu vrh stranke bude naređivo. Žalosno je to. Žalosno je to, ali to je realnost u Subotici i to je ono što građani Subotice treba da znaju. Ono o čemu smo govorili, da će doći do departizacije, nije došlo. I još žešće i još surovije se sprovodi partizacija svih javnih funkcija na nivou grada Subotice. Naravno, pokret građanske Subotice će glasati protiv ove odluke. Mi se zahvaljujemo Neli Tonković na dosadašnjem radu. Ona je zaista zaslužila tu podršku koju je dobila od svojih kolega javno. I retka je prilika da se ljudi usuđuju da javno daju svoje ime i prezime u podršku nekome protiv odluke vlasti, ali to sad desilo. To znači da ona zaista ima jednu snažnu podršku svoje struke, a tu podršku ne bi imala da nije dobro radila svoj posao. Biće još prilike, mlada je, ja se nadam da će Subotica da promeni ovaj način rukovođenja i ovaj način odnosa prema postavljanju rukovodećih kadrova, a mi ćemo sigurno promeniti, jer evidentno je da ovo urušava ne samo grad i sve javne institucije, nego nas i u materijalnom i finansijskom smislu vodi u propast. Hvala vam lepo. Hvala. Reč ima Nagel Janoš. Tražio sam repliku zbog toga što je gospodin Maglaj spominjao Savez vojvođanskih Mađara u negativnom kontekstu i što opet koristi svoju omiljenu fikciju partijskih feuda. Moram da kažem da je malo dosadan već sa tom fikcijom, da to ponavlja na svakom skupštinskom zasedanju više puta. Druga mu je fikcija, o čemu on nije govorio, to je to da on u svojoj glavi je zamislio da je moguće da će on još nekada biti gradonačelnik grada Subotice, ali moram da vam kažem da to neće biti moguće. Građani Subotice su se već izjasnili po tom pitanju i nisu hteli vas za gradonačelnika, niti će bilo kada to hteti. Ajde, molim vas da mi kažete, dok ste bili gradonačelnik u ovom gradu, koliko nestranačkih lica ste vi postavili da vode javna preduzeća ili javne ustanove. Ajde, nabrojte mi jedan primer toga koga ste vi za više od 2 godine vašeg vladanja postavili kao nestranačku ličnost. Baš bih volio to da čujem. Dobro. Znači, verujem da nećemo naći ni jedno takvo ime. E sad,
to što je neko pripadnik jedne političke partije, to ga ne može diskriminisati da ne može biti direktor nekog javnog preduzeća ili javne ustanove. To je bila diskriminacija. Ne znam na koji način vi biste mogli da napravite takvu selekciju, da svako ko je pripadnik neke partije nije sposoban da obavlja bilo šta. To je apsurdno. Bolje bi bilo da umjesto ove fikcije partijskih feuda i stalnog ponavljanja toga izmislite neku drugu Hvala. Fikciju pa da nam bude zanimljivije. Hvala lijepo. Magla i Jene, replika. Replika, gospodine predsjedavajući, očigledno da je vlast nervozna. Čim sam ja tako bitan da se izlazi za govornicu i govori o meni 2 minuta, očigledno da je nervozna vlast, očigledno da je i sve veoma nervozna. Ja nemam ambicije, gospodine Nagel, da ponovo budem gradonačelnik, nemam tu ambiciju, ali imam tu ambiciju da promenim ovu vlast, moram vam to reći. I promenit će se ova vlast, jer je ova vlast nakaradna u Subotici i SVM vodi nakaradnu politiku ovdje u Subotici. Znate vi svi to u duši koji tamo sedite, samo nažalost svi ste vi malo uhlebljeni, egzistencijalno vezani za stranku, pa ne smete da izrazite svoje mišljenje, pa se plašite da kažete ono što jeste, ono što u duši osjećate. Ali ono što jeste, feude ćemo spominjati. Ja znam da to smeta skupštinskoj većini, jer to razgolićuje kako funkcioniše sistem. A bilo je nekoliko dobrih direktora u prethodnom periodu. Većinu ste oterali. Oterali ste i direktoricu vodovoda, pa sad imate Rasulu u tom javnom preduzeću. Oterali ste i direktora Palić Ludoša, pa imate isto Rasulu u tom javnom preduzeću. Poterali ste i direktora Subotice Gasa, pa ponovno imate i tamo Rasulu u tom preduzeću. Bilo bi dobro da se malo, ono što se kaže, saberete. Jer očigledno da vam mnogo nešto imaju stvari. A direktore ne bira gradonačelnik. Pa imamo mi komisiju koja bira direktore. Predlažu ih obično stranke, ali može bilo ko da se javi. Ali barem smo gledali malo na struku. Nismo ovako ogoljeno postavljali ljude kao što sada vi to radite, nažalost. Prešli ste, svaku meru ste prešli. Svaku meru ste prešli. Ne možete više ni da sakrijete da ono što ste obećavali građanima da to ne ispunjavate. I to će biti na neki način ceh koji ćete platiti. A što se toga tiče, gospodin Nagel, samo da vam kažem, ja sam sa mojim imenom Hvala. I prezimenom vodio listu koja je ovdje odbornička grupa. Ta lista je dobila isti broj Hvala mandata lipo. Kao SVM sa mojim imenom i prezimenom. Nisam se sakrivao iza nikoga. I ponovo će ta lista da dobije Molim mnogo vas, više mandata završite. Nego što će dobiti SVM. Vidjet ćete. Nagel Janoš, replika. Znači, ovaj gospodin meni ne može spočitavati da ja zavisim od partijskog uhlebljenja. Ja sam, gospodine Magle, i privatnik kao i vi i ni od kakvog partijskog uhlebljenja ja ne zavisim. Znači, moja egzistencija ni na koji način nije vezano za partijsko uhlebljenje. Nikada nije ni bilo, nikada neće ni biti. Sad, što se tiče opet ovih neistina što vi ovdje iznosite za ovom govornicom, mislim da biste trebali malo zamisliti o količini neistina ili laži koje ovdje iznosite. Jer zaista je neuko i neprimjereno zamajavati nas ovdje u Skupštini, također i građane koji gledaju ovaj prenos, sa neistinama, na primjer da smo mi oterali direktora Subotica Gasa. To apsolutno nije tačno. Čovjek je napunio uslove za penziju i otišao je u zasluženu penziju nakon što je napunio 65 godina života. Također ni drugi direktori javnih preduzeća nisu oterani. Što se tiče direktora javnog preduzeća Vodovod, direktorica je samo dala ostavku, odselila se u Mađarsku i to je bio razlog zato što je došlo do promjene direktora i nikakvog rasula u vodovodu i kanalizaciji nema. To je vaša izmišljotina. Jedino je tačno da smo smenili vašeg partijski uhlebljenog čovjeka u firmi Palić Ludaš,
ne zato što smo imali nešto protiv njegove partijske pripadnosti, nego zato što je bio jedna konfliktna osoba koja je bila u konfliktu sa celim svetom i koja je uradila neke nezakonite stvari. To je bio razlog što je on smenjen sa mesta gde ste vi imali partijski feud, da se koristim vašim rečnikom. Hvala. Reč ima Aksentijevi Đorđija. Poštovane odbornice, odbornici, poštovani predsedavajući, u potpunosti bih htela da se pridružim predlogu prvog govornika po ovoj tački, Saše Vučinića. Volela bih da ovog puta gospodin Maglaj ne bude u pravu, da skupštinska većina prepozna značaj ove odluke i ne glasa za ovaj predlog. Jedini razlog ovoga nije pripadnost stranačka, niti političko opredeljenje bilo koga. U pitanju je evidentan kvalitet koji postoji na strani trenutne direktorke ove ustanove. Ustanova Savremena galerija ili likovni susret u periodu dok je ona bila na čelu ove institucije postala je prepoznatljiva u čitavoj Srbiji, u regionu. Jedna od retkih ustanova kulture koja u vrlo teškom periodu, koja nema veze sa političkim stanjem u državi, niti sa time koje je trenutno na vlasti, činjenica je da je ona uspela da napravi pomake. Napravila je pomake pre svega zbog svoje lične kreativnosti, inventivnosti, verovatno i podrške lokalne samouprave. Činjenica je da imamo jednu ustanovu koja je postala zaista respektibilna, po kojoj se zaista prepoznajemo. Činjenica je da opozicija nema mogućnost, nema kapacitet da ovu odluku utiče, da ova odluka ne bude doneta. Zato vas još jednom molim da prihvatite predlog Saše Vučinića i da glasate protiv. Ovo nije stvar koja može bilo kome naštetiti. To je nešto što može doneti dobro ovom gradu i svima nama. Ja ću ponovo iskoristiti priliku da citiram jednog od najuglednijih delatnika u kulturi na ovim prostorima. Čoveka koji je u svakom slučaju ima najduži staž u kulturi, a koji je rekao da nas u 21. vek nije dovela parna mašina. U 21. vek su nas doneli kultura, obrazovanje, kultura, obrazovanje i opet kultura i obrazovanje. Molim vas da još jednom razmislite. Hvala. Hvala. Reč ima Nagel Janoš. Odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara naravno podržava predlog da se za vršioca dužnosti direktora Savremene galerije izabere gospodin Blaško Arpad. Koliko sam čuo iz prethodnih diskusija, koliko i pratim javnost, niko ne osporava da gospodin Blaško Arpad ima sve potrebne kvalifikacije da bude direktor Savremene galerije. Poseduje adekvatnu i odgovarajuću stručnu spremu, poseduje radno iskustvo i poseduje i ostale vrline koje su potrebne da bi se vodila jedna takva ustanova kao što je Savremena galerija. Dakle, koliko ja shvatam, nije sporno da li on ispunjava ili ne ispunjava uslove da bude vršilac dužnosti direktora, nego se ovde akcenat stavlja na nešto drugo, problem se fokusira na prethodnu direktoricu, gospođu ili gospodicu Nelu Tonković. I ovde se govori o tome da ona ima neke super predispozicije da vodi tu Savremenu galeriju, što ja ne osporavam da ona nije načinjavala neke veće greške u vođenju te ustanove u proteklom periodu. Mislim da to nije sporno.
Međutim, ono o čemu treba govoriti i ono što treba detaljno razjasniti, to je postupak za izbor direktora, koji je, kao što smo čuli u prethodnim diskusijama, nažalost morao da bude poništen. Međutim, moramo da znamo šta su bili razlozi za to. Znači, taj problem sa imenovanjem direktora Savremene galerije se vuče već mesecima unazad. A zbog čega? Gospođa prethodna direktorica je stvorila takve preduslove u statutu Savremene galerije da jedino ona može da bude izabrana za direktora. To je uspjela da uradi na način da je ograničila struku koju kandidat mora da ispunjava, druge dodatne kvalifikacije kandidata koje samo ona ima i radno iskustvo je svela na radno iskustvo na poslovima koje ona obavljala. Znači, na taj način, stvaranjem takvih uslova u statutu, a naravno ti uslovi su bili suprotni odredbama Zakona o kulturi, nije se mogao izvršiti izbor direktora. I kad je postupak započet, prijavila se dva kandidata, međutim, onda nadležne službe grada Subotice su utvrdile da takav izborni postupak nije u skladu sa odredbama Zakona o kulturi. Naravno da se konkursni postupak morao stopirati i konkurs poništiti. Drugog završetka nije moglo, jednostavno rečeno, da bude. A za to krivicu snosi isključivo ona, zato što je ona doprinula tome da se stvore takvi preduslovi, da osim nje niko drugi ne može da bude izabran, odnosno čak i da se kandiduje uspešno za izbor direktora Savremene galerije. E sada, kada je došlo do otkrivanja takvih njenih namera, ne znam da li je neko njoj obećao da će ona biti direktor Savremene galerije za sva vremena, došli smo sada u situaciju da je istekao rok mandata sadašnjem direktoru. Znači, jednostavno mora se izabrati vršilac dužnosti direktora na period koji zakon propisuje. Znači, nismo mi stvorili tu situaciju, nego ona. E sada, kada se to desilo, sada ona sebe pokušava da predstavi kao neko žrtveno jagnje i onda se obraća javnosti, umetnicima koji se tamo izlagali, pa se potpisuju neka peticija, sačinjavaju otvorena pisma, a očigledno vrši se i neki uticaj ovde na neke naše odborničke kolege. Znači, Savez vojvođanskih Mađara ne može podržati prethodnu direktoricu u takvim svojim namerama, a biografija kandidata Blaško Arpada je besprekorna i mislim da on ispunjava sve uslove i nemamo razloga da ne podržimo i da ne glasamo za njegov izbor za vršioca dužnosti direktora Savremene galerije. Hvala lepo. Reč ima Haško Ištva. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Csak egy szó erejéig a statútumot, tehát a közvállalatnak a statútumát azt nem a cég hozza meg, hanem a képviselőtestület szokta meghozni. Úgyhogy még egy csúszatást hallottunk, de hát ez nem gond. Dana Sinace, nem mondhatod a koriszítő, Dana Sinace, já nisze znao kaču doći, na ovu skupštinu da ćemo slušati sabrane bajke gospodina Nagela, jer pričamo o tome da ljudi se ne zapošljavaju na partijskom. Pa sve se zapošljava na partijskom, na partijskom osnovu. Ne direktori, gospodine, ne direktori, nego čak i čistačice. Tako da ne treba tu da pričate, pa imate većinu, ne treba uopšte da pričate ništa. Da se saslušali, već odavno bi bilo sve rešeno, glasali bi
i sve je u redu. Ne treba tu sad objašnjavati, ne treba nama da punite nama glavu, pa nismo mi mala deca da vas slušamo, da nas ovdje obmajavate. Pa kažite istinu, treba da imate tolike hrabrosti da kažete jeste, ovaj nije nam odgovarao. Pa vi ste promenuli koliko direktora i sad kažete samo jedan direktor, direktor Palić Ludaš nije valio zato što je radio takve stvari koji nije smio da radi. Pa po vama svi su radili takve stvari koji nisu smeli. Pa nisu smeli da otvore usta čoveče. Nisu smeli da pričaju, nisu smeli da imaju da misle svojim glavama. Gospodine, gospodine Haško, molim vas na temu se vratite nazad. Pa ovo je tema, gospodine. Reći o izboru direktora. O izboru direktora pričamo. Ne samo ovog direktora. Ne samo ovog direktora. Ja se izvinjavam. Evo, odmah ću završiti. Znači, treba da imate toliko hrabrosti da kažete, evo, znači ovom direktoru istekao mandat i gotovo treba da se menja, treba da se postavi takav čovjek koji odgovara se VMU. To pripada vama i gotovo. Ne treba tu da pričate neke velike bajke da to bivši nije odgovarao, da je sam sebi stvarao uslove da bi ona mogla doživotno da bude direktorica. Ja ne znam pravo da vam kažem ni nju, ne znam ni ovog novoga. Znači ne mogu da kažem nikakvo mišljenje o njima pošto ih ne znam. I nemam pravo na to. A vi tu pričate i koga znate i koga ne znate, svašta pričate o njima. Pa ajde, budite malo sabrani, pa svi ovi reči koji ovdje čujemo imaju neku težinu. Vi pričate o tome da ne bi trebao da laže. Pa vi kažete da ne znam, gospodin Magle je lago. Pa nije on jedini koji je ovdje lago, ako je lago. Hvala vam lijepo. Hvala. Replika, Nagel Janoš. Zaista, ova zadnja rečenica je poenta. Znači, nesrazmjerna je količina laganja onoga koga je naš kolega rekao u odnosu na eventualnu neistinu što mi izgovaramo. Znači, količinski se u mnogome zaista razlikujemo. Očigledno da sam ja neka inspiracija za poštovanog kolegu Haško Ištvana. I rekao sam i prošli put, znači ja u negativnom kontekstu o njemu ne želim nikada govoriti o ovoj skupštini, s obzirom na naše dugogodišnje poznanstvo i prijateljstvo, tako da ni ovog puta ne želim ništa negativno kažem o njemu, zato što ja njega poštujem, ja one koje poznajem dugo godina, znači ja ne okrećem glavu posle pa da govorim nešto loše o njima. Znači, ne znam zašto sam ja inspiracija za kolegu, ali očigledno da jesam. Zato što svaki put kad se ja javljam, onda on se javlja protiv mene, ima neku potrebu da opovrgne ono što sam ja rekao. Ali nije to suština, samo sam hteo da kažem jedno preciziranje da nije zaista tačno da ova skupština usvaja statute javnih preduzeća. Inače, Savremena galerija nije javno preduzeće, nego je jedna ustanova, ali iz ustanova ima svoj upravni odbor i upravni odbor ustanove je taj koji donosi statut. Istina, dolazi posle taj statut da mi dajemo samo saglasnost, ali mi ne donosimo ni u kom slučaju statut. To nije nadležnost gradske skupštine. Hvala. Haško Ištvan, replika. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, pa gospodine, niste vi meni podstrek da se ja javim svaki put. Samo ne javlja se osim vas niko iz ovoga ISVM-a. Ja bih mnogo volio da vidim ovdje gospodina pastora jedan put, da mu kažem neke reči, iskrene reči. Jer ja uvijek kad pričam, pričam iskreno. I neću da lažem. To mi je možda velika greška.
A imao bi za njega isto da kaže mnogo više stvari nego vama, razumete? Za njegovo ponašanje i za svega ostalo. Molim vas, gospodine Haško, da onima koji misliti, nisu tu, nije premereno. Nemojte da misliti da ovaj, nemojte misliti da ste vi ovaj, da ste vi jedini za koga bi imao da, šta da kažem. Ima tu još koji, komi, ali oni nisu tu. Ja inače vas sam cenio i cenim u nekim stvarima ne, nismo istog mišljenja. A ima tu puno ljudi sa kime sam isto tako. Hvala lijepo. Hvala. Izvinjavam se. Maglajene, po poslovniku? Molim? Nisam čuo, po poslovniku? Gospodine, član 102 poslovnika, dužni smo da govorimo istinu sa ove govornice. Znači, mislim da je podmetanje da direktorica jedne javne ustanove ili direktor jednog javnog preduzeća ima mogućnosti da mimo stručnih službi, prvenstveno mimo kod javnih preduzeća nadzornog odbora, a kod javnih ustanove upravnog odbora i mimo stručnih službi sam konstruiše odluke jedne ustanove ili jednog preduzeća kako on to želi. To jednostavno ne odgovara istini. Statut donosi upravni odbor, a mi dajemo saglasnost na taj statut. Znači, nije mogla direktorica sama to da odradi. A s druge strane, javni konkurs isto raspisuje javno, za javnu ustanovu njegov upravni odbor. Ne raspisuje direktorica i ne stvara uslove direktorica, nego je to posao upravnog odbora, ljudi koji tamo sede i koji su zato plaćeni. Tamo imate vašeg člana, gospodina Santo. Sećate se, gospodine Dmitre, kad je bežao, podela paketiće, pa smo ga tamo jurili u tržnici. Bivši jurišnik Demokratske stranke, koji bi zadužen za podelu paketića. Sad je jurišnik Srpske napredne stranke. On je trebao ove stvari da drži pod kontrolom, a ne da pusti da se mi ovoga sada glođemo i raspravljamo. I nemojte sad optuživati direktoricu za ove stvari. Ove stvari je trebao da rešava upravni odbor i stručna služba. Hvala. Gospodin Bakić Stevan. Po poslovniku? Po poslovniku se javljaš? Ne, replika. Spominjate Srpska napredna stranka. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, da biste neke stvari iznosili za ovom govornicom, morate da budete kristalno čisti. A niste, i pri tom optužite drugoga da se odavde iznose laži. Ako iko govori istinu, ja govorim istinu. A vi ćete mi reći da li laže. Sadašnji gradonačelnik Bogdan Laban telefonom nikada nije okrenuo komisiju za racionalizaciju, a kamo da se popne i da kaže obratite pažnju na našu radost. Kolega, da li laže? Da li laže? Popeli ste se da nam skrenete pažnju, da obratimo pažnju na našu radost i da stavimo akcenat na racionalizaciju na tu firmu. Bogdan Laban nikada nije išao da se šunja subotičkim pijacama da provjerava cene ribe i ostalih artikala i stendera na Paliću. Bogdan Laban nikada nije okrenuo telefonom da smenjuje nikog iz gradske kuće i da mu preti krivičnim prijavama, kao što je smenjena sadašnja načelnica gradske uprave. Žena je nervni slom doživjela tada, morala je da da ostavku, jer joj je prećeno na telefon. A vi znate ko je to radio. Ja uvijek govorim samo istinu, nikada lažu. Tako da što se tiče ogoljenosti, Bogdan Laban ne vodi zaposlene u toku radnog vremena iz gradske kuće da demonstrira ispred sedišta bilo koje stranke, kao što ste vi kolege ispred sedišta Saveza vojvođanskih Mađara kad ste hteli da otmete stranku gospodinu Ištvanu Pastoru. U toku radnog vremena vodili ste zaposlene tamo da zvižde. O čemu vi pričate? Dajte da pričamo istinu. I prošli put ste se iznenadili. Ja i Ilija Marović smo bili kod vas da pitamo šta je, o čemu se radi za našu radost. Jel se sećate šta ste nam odgovorili? Ne mogu to da vam dam. Da li laže? Bogdan Laban ne ulazi kod predsjednika Skupštine da mu preti prstom, nemojte da se mešate u slučaj u Šumovići. Je li laže mi to? Jeste upali kod tadašnjeg predsjednika Skupštine Ilija Marovića i prstom mu zapretili? Nemoj da si se mešao u slučaj u Šumovići.
Ali lažem to. I da ne nabrajam, treba će mi dve skupštine. Nemojte o ogoljenosti da pričate, nemojte da pričate o urušenosti, o urušavanju institucija u gradu. Pre neki dan ste imali veličanstven ekspoze sadašnjeg gradonačelnika od dve godine rada. Veličanstven ekspoze. I rezultati govore. Hvala. Hvala. Magla i Jene, replika. Poštovani predsjedniče, poštovani odbornici, ponovo mi je drago da sam, ono što se kaže, glavna tema i predsjedniku druge odborničke grupe, Savez Srpske napredne stranke. Očigledno da nije samo Savez vojničkih Mađara kome smetam u ovoj zgradi, nego i predsjedniku odborničke grupe Srpske napredne stranke. Ja i dalje stojim na stanovištu da je naša radost javna ustanova koja je se hrve sa mnogo problema, tek tada je bilo problema. I tada sam bio zato da se imenuje nestranačka ličnost, ali vi ste na kraju progurali vašu stranačku ličnost, pa vaš politički komesar je tamo ušao čak bez mog znanja kao gradonačelnika u to javno preduzeće. Ali nebitno je to. Ja nikad ne bih uradio da otpustim sve te spremačice i čistačice posla, dovedem firmu koja skuplje radi taj posao nego što su te ženice radile i ostale bez posla. Ako ćemo o racionalizaciji. A što se tiče načelnice, nisam bio zadovoljan sa načelničnim radom. Mnogi ljudi koji su dobili otkaz sa radnog mesta su vraćeni sudskim presudama, a ona je treba da vodi račun da formalno, pravno sve te odluke budu valjane. I bilo je mnogo i drugih stvari. Vratili ste sve te ljude nazad, ponovo ste napravili ekipu ljudi koja vodi ovaj grad. Podobnu ekipu ljudi. A građani će da kažu, da li ste vi u pravu ili sam ja u pravu? Ja mislim da su ove dve godine za Suboticu bile problematične. Ja mislim da gospodin Bogdan, kome sam stvarno otvoreno predao funkciju i uputio ga u mnoge stvari, propustio je zaista jednu priliku da napravi ovom gradu jedan ozbiljan pomak, a njegove ekspoze, no to ćemo se izjasniti. Mislim da ovaj grad nazaduje. Reću vam samo dve stvari. Pogledajte kako su puste ovaj supermarket u Subotici. Narod nema para, narod jedan preživljava. A strateški projekti u Subotici svi stoje koji bi mogli da povuku ovaj grad, a mladi i dalje masovno odlaze. Niste uspeli da odradite ništa od toga da biste zaustavili propadanje ovog grada i, nažalost, to će se dalje nastaviti uz ovakav način vođenja politike i ovog grada. Hvala lepo. Hvala lepo. Reč ima gospođa Doro Gjerika. Tiszteletem, még, tisztelt képviselőtársak! A Vajdasági Magyar Szövetség támogatja a Kortárs Galéria megbízott igazgatójának kinevezését. Baskó Árpád 1985. június 4-én született Verbászon, az általános iskolát Kulán végezte, a középiskolát Szabadkán, mint építésztechnikus, majd azután az Újvidéki Művészeti Akadémián végzett, képzőművészeti szakirány, grafikai kommunikáció, írás és tipográfia, mesterkurzus. Dolgozott értékesítési menedzserként, az Újvidéki Televízióban is, és formatervezőként is. Rajztanár volt a Széchenyi István Általános Iskolában, és a Bolyai Tehetséggondó Gimnáziumban is. Tartományi művelődési titkár is volt a Nemzeti Kisebbségek és Nemzeti Közösségek Kultúrájával megbízott tanácsosaként. Munkatárs a Kosztolányi Dezső Színházban és a Szabadkai Népszínházban is. Műszaki és művészi készségek és képzettségek megvannak. Több csoportos kiállításon vett részt, Újvidéki Szervművelődési Központ, Vajdasági Fotó, Mozi és Videó Szövetség Újvidék, Képzőművészeti Tárlatok Modern Galéria Szabadka, Szabadkai Városi Könyvtár, Szabadkai Szabad Egyetem Galéria, Fotókiállítás Horvátország. Városi Galéria Topolya, Modern Galéria Szabadka, Városi Galéria Zenta, és együttműködik több színházzal is, ahol arculattervező. Megemlíteném a Desire Fesztivált, plakátokat készített előadásokhoz, a Kosztolányi Dezső Színháznak, a Zombori Népszínház előadásához, és a Szabadkai Népszínház előadásához is.
Ezen kívül együttműködik a fórum és az életjel kiadóval. Több iskolának, alapítványnak, cégnek arculat tervezője is. Mint ahogyan már említettem, a Vajdasági Magyar Szövetség támogatni fogja Blaskó Árpád megbízott igazgató kinevezését azért, mert úgy gondoljuk, hogy minden feltételnek megfelel, megvan a megfelelő képesítése és munkatapasztalata. Ezért nem is értem igazán, hogy egyesek miért vannak az ellen, hogy egy fiatal, talpra esett és dolgozni akaró magyar ember lehetőséget és esélyt kapjon, hogy bizonyítson. Köszönöm. Köszönöm szépen. Récsi Ma Akszentjévi Gyorgyia. Nela Tonković je danas i sa ove govornice doživela profesionalnu satisfakciju i priznanje. O njenom radu i o njoj lično govorilo se samo afirmativno. Pokušaj pojedinaca da je diskredituju takođe je bio vrlo neprijatan i govorio je samo o onima koji to govore, a ni slučajno o njenom radu. Pokušaj da joj se spočita da je ona uticala na konkurs, da je ona kao direktor ustanove mogla da utiče na... Izvinjavam se, nešto. Da je mogla da utiče na statut je samo loš pokušaj da se ona diskredituje i nedostatak argumenata koji bi mogli da se kažu bilo šta negativno o njenom radu. Ona je satisfakciju doživela i podrškom građana. Kulturni delatnici za koje se zna da... Izvinjavam se. Izvolite. Hvala lepo. Veliko je priznanje kada tako veliki broj ljudi stanu iza nečijeg rada. To je svakom slučaju veliko priznanje. Ova skupština bi mogla da čuje glas naroda. Još stari Rimljani su govorili vox populi, vox dei. Glas naroda, glas Božiji. Odlučit ćete po svojoj savesti. U svakom slučaju, ova skupština odlučuje da li će kulturi i obrazovanju nastaviti da bude maćiha ili će možda odlučiti da bude majka. Hvala. Hvala lepo. Reč ima gospodin Milojević Miroslav. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, ja bih rekao kao u onom filmu, na zapadu ništa novo. Ovo što danas gledamo, imenovanje direktora Savremene galerije, to mi gledamo već zadnjih 30 godina. I to je ono što ovaj grad i ovaj region vuče unazad i što smo mi postali poslednja rupa na sviralu. Umesto ovaj grad, koji je vekovima imao ogroman privredni i ekonomski potencijal, sada smo došli u ovaj grad da ljudi masovno napuštaju ovaj grad i odlaze trbuhom za kruhom. Jeste da su neke investicije stigle u slobodnu zonu i pozdravljam svako novo otvoreno radno mesto, ali svi ti ljudi rade za minimum, znači za neki minimalac. Znači ovde se odvija nešto što se odvijalo zadnjih 30 godina. Delimo se na Srbe, Mađare, Hrvate, Bunjevce. Gospodine Milojeviću, vratite se nazad na temu, izbor direktora. Pa naravno, izbor direktora i uticaj na naš život, gospodine Nagel. Vi to dobro znate kako se... Gospodine Bumford, izvinjavam se. Da, hteo sam vama da kažem. Gospodine Nagel, partijski feudovi postoje 30 godina. Pa zašto... Zašto da to sakrivamo? Recimo, to je ono što unazađuje naš grad i ne vuče grad napred. Umesto da biramo najbolje iz svih ovih nacija koje sam nabrojao, mi smo u stanju da izaberemo najgore. Ne mislim da je ovaj čovek najgori, ne mislim. Ali ima slučajeva kada izaberemo najgore i uglavnom se ovde favorizuju diplome sa privatnih fakulteta, a kvalitetne diplome ostaju negde u zapećku. Imali smo
fakultet Nezbitog Džona, sad kako se zove, asocijacija na neke američke, engleske fakultete, pa sad čovek koji je završio tog Nezbitog Džona, što je u stvari megatrend, megatrend. Gospodine Milojeviću, molim vas, ovaj gospodin je završio državni fakultet, pričajte o njemu. Pa govorim uopšteno, kako se imenuju direktori. Pa zašto me stalno prekidate? Pa moram da vas prekidem kad ne pričate o temi. Pa dobro, vi ste miks. Vi imate i državni i privatni fakultet. Pa ne, ako vas to sad dodiruje i vređa, onda dobro da završim. Da završim. I Subotica ne može da napreduje dok imamo negativnu selekciju. Ja opet kažem, Subotica po svom potencijalu bi trebala da bude jedan od najrazvijenijih gradova u srednjih Evropi kakva je bila. U Subotici je posle Drugog svetskog rata bilo 200 parnih mlinova u okolini. Zamislite kakav je to potencijal ovoga grada bio nekada. A pogledajmo kakvi su nam potencijali danas. I još samo jednu rečenicu. Vidim stampedo, juriš na direktorska radna mesta kada se radi o budžetu i kada se radi o državnim parama. Ali kada se radi, samo da završim, kada se radi o privatnim kompanijama, možete za 1,5 euro, vi to znate, gospodine Bumford, da otvorite svoju privatnu kompaniju i za APR-a u roku od nekoliko dana dobijete rešenje da ste direktor i samo vam je nebo granica koliko ćete zarađivati. Hvala. Reč ima Kalma Žužana. Elnök úr, hölgyeim és uraim! Én nem Blaskó Árpád, de nem szeretnék beszélni. Nem zavar engem. Mert nyilván ki fog derülni a következő időszakban, hogy ő hogy végzi a munkáját. Ez elkerülhetetlen. Azt, hogy milyen munkákat végzett, nyilván remekül elvégezte, hogy melyik színházban kinek az utasítására, megrendelésére dolgozott, abba szerintem ne menjünk bele. A kultúrába tett károk, hogyha lehet a kultúrába egyáltalán kárt tenni, mert ebben sem vagyok biztos, hiszen a színház is döglődik 3000 éve, aztán mindig valahogy túlél. Talán a kultúra ebben a városban is túlél majd valahogy, de a kultúrában és az oktatásban elkövetett, talán kicsit erős szó a nyomorítás, de azt hiszem, ezt fogom használni, nyomorítások, ezek nem azonnal mutatkoznak meg, hanem évtizedek múlva, a következő generációban mutatkoznak meg. Azt gondolom, hogy beleszólni ilyen pártalapokon a kulturális intézmények vezetésébe, vagy eleve egy város kultúrájába, ez nagyon sebezhető ponton érinti a várost. Én lehet, hogy azért, mert művészettel foglalkozom, azt gondolom, hogy a kulturális élet a város lelke, és ha egy városban nem kellő alázattal és tisztelettel fordulunk a kultúránk felé, akkor ez a lélek fog a városból elveszni, és azt gondolom, hogy maradnak a romok, ahol majd lézeng néhány ember, és akár sóval is felszórhatnánk a helyeket. Köszönöm szépen. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, ajde, danas je bilo priča o svemu, samo ne o temi, u ovoj tačku jednog reda, ali ovo odmah da krenemo o temi. Svakako da ćemo da pozdravimo rad gospođe Nele Tonković, ona ostaje u tom preduzeću, radit će u tom preduzeću, pomagat će novo izabrano VD direktoru, dugih niz godina je bila direktor i kako reče moj kolega Saša Vučinić, u zadnjih 5 godina, kaže, počela je malo da kultura slabi u Subotici, pa hajde možda neku novu energiju da malo promenimo ljude, ljudi se zasite od pozicije, pa je i svaka promjena i pozitivna promjena. Malo da promešamo karte, doće ljudi možda sa više entuzijazma i naprave rezultat, oni su deo zajedničkog tima i ne vidim ništa šta je sporno. Nakon toliko godina izabraćemo novog VD direktora i nastavljamo dalje. Tako je i sa turističkom organizacijom Subotice, prethodnik je bio 6 mjeseci, znači
nije bio neki mandat pun, ovaj naredni će isto biti na VD 6 mjeseci i vidjet ćemo da li će odgovoriti zadaci. Što se tiče onog drugog dela koji je malo ugrozio dostojanstvo skupštine, to jest teme različite i insinuacije od nekih članova kadrovske komisije, je li tako? Upravo ste bili, gospodine Nagel, nismo trebali da dozvolimo da takvi ljudi dođu na mjesto da mogu za ovom govornicom da ponovo imaju performanse, jer su nam decenijama to radili, vređali dostojanstvo skupštine, nastupali sa šovinističkim, čak fašističkim stavovima. Znamo se, gospodine Đula, jako dobro koliko ste puta uvredili srpski narod, kome ja pripadam, to više neće biti dozvoljeno na takav način i takvi ispade. Taj koji vam je mentor, koji vam je rekao danas da izađete i da provocirate, nemojte da ga slušate. Rekao sam, doći ćete na red, izaći ću za ovom skupštinu, reću šta mislim o vama i predlažem predsjedniku odborničke grupe Srpske napredne stranke, a također i SVM-u, da na jednoj od sljedećih skupština razrešimo ovog gospodina, jer nema veze, nema stvarno smisla da ovaj dom vredan dostojanstva unosi neko na nemire na ovaj način. I to katastrofalno. Da vi možete da kažete da se u Subotici vrši demađarizacija, pa to je strašno. Danas, kada nikad bolji odnosi dve države nisu bili, kada je Mađarska jedna od retkih zemalja koja daje bezrezervnu podršku Srbiji u ulasku u Evropskoj uniji i gdje naše vlade zajednički zasedaju kako na teritoriji Republike Srbije, tako na teritoriji Republike Mađarske. Nemojte to da radite. Mi smo u 21. veku, vi ste očigledno promašili, ne godinu, nego i vek ste promašili. Znamo se dobro, znam vaše stavove, ali to je za neko jako, jako prošlo vrijeme. Družite se vi, dalje sedite, razmišljajte na koji način ćete da zavadite našu skladnu zajednicu, zajednicu koja sigurno ide napred. I to je točak koji je nezaustavljiv. Ali vas opet molim, znači odbornici na sljedećoj skupštini, molim vas ponesite inicijativu i da promenimo ovo člana kadrovske komisije. Valjda oni koji su ga predložili imaju neko drugog. Ako ne, ne mora ovakav čovjek da vređa dostojanstvo i da vređa kompletnu javnost Subotice. Kada govorimo o mom prethodniku, gospodinu Maglaju, dobro ste primetili, opet isto, opet priča o nekim feudima, zaborave 2,5 godine njegove vladavine, nikad neuspešniji vladi, znači neuspešniji gradonačelnik nije postojao, na način na koji je vladao tvrdom rukom, gdje je vršio pritiske i na komisije, i na zaposlene u gradskoj upravi. Neka dođe bilo ko u ovoj gradskoj upravi da kaže da ga je Bogdan Laban pritiskao za bilo šta. Sve, sama moja komunikacija sa našim zaposlenima je da se sve radi striktno po zakonu, bez obzira o kome se radi. I tako ćemo i da nastavimo. Pa nismo mi, kaže, ništa nismo uspjeli da uradimo. Velika je razlika između mene i vas. Velika, ogromna. Ja nisam gospodu, evo sad, pročitat ću vam samo kratko. DRI, strana 78. Gradonačelnik grada Subotice je rešenje broj taj i ta obrazovao savjet za pružanje stručne pomoći u pitanjima iz nadležnosti gradonačelnika. U savjet su posebnim rešenjima imenovana 3 člana. Agoston Pribila Valerija, Miškoci Jožef i Miljan Vuksanović. Tokom 2015. godine članovima savjeta je isplaćena nadoknada u ukupnom bruto iznosu od 1.820.000 dinara.
Gradonačelnik grada Subotice rješenje broj taj i ta od 2.2.2015. obrazovao radnu grupu za izradu programa i plana energetske efikasnosti, u čiji sastav su imenovana 4 člana. Rješenje gradonačelnika određena nadoknada članovima radne grupe. E, dalje se navodi, međutim, posebni zakon nije predviđeno formiranje savjeta za pružanje stručne pomoći i radnih grupa, te ne postoji osnov za isplatu naknada članovima ovih tela. Dakle, nezakonito je isplaćeno 2.300.000, ako već pričamo o nekim ciframa. I zato je došlo prijavo DRI. Da ne pričamo o ostalim stvarima. A sjetite se dobro da je taj isti gospodin, neka od ove gospode, bili na odborničkoj listi i da smo imali isto performanse tu ispred gradske kuće. Kako je to moguće? Kako je to sve slučajnost? Mi on priča o feudima. Koji feudi? Pa Srpska napredna stranka je jedina smogla hrabrosti da zabrani zapošljavanje u javnom sektoru, koji još uvijek traje. Bez saglasnosti vlade vi nikog ne možete zaposliti. Pa da je na takav način razmišljeno, kako se ranije razmišljalo, ne bi došlo u ovoj situaciji da danas možemo da kažemo da smo kao država stabilizovali financije i da idemo krupnim koracima napred. Da se podižu i plati penzije i da ne iz godine u godinu, nego iz mjeseca u mjesec se vidi boljitak, ali stvarni boljitak na svakom koraku u celoj državi. Zamolio bih također i predsjednika Skupštine grada da budemo koliko toliko malo energičniji prilikom nekakvih istupa i da se ipak primjene svi mehanizmi koji vam stoje u rukama, a to znači oduzimanje reči i kažnjavanja. Nemojte da dozvolite da nepristojnost ove vrste i vređanje i dostojanstva Skupštine i nacionalne pripadnosti i naše skladne zajednice dođe u pitanje. Hvala. Da li se još neko javio za reč? Ako ne, zatvaram raspravu i molim odbornike da se izjasne. Konstatujem da je predlog usvojen jer je zaglasalo 35 odbornika, protiv 10 uzdržanih nije bilo. Sa ovim smo iscrpili dnevni red današnje sednice. Hvala na pažnji i doviđenja.